I ovo što se će sve više i više da se dešava, to je zato što su to deca koja nisu naviknuta na poraz. Sad imaš trend da daš nagradu i onom ko je stigao poslednji, pa čemu takmičenje uopšte? Da, ja sam to primetio i dugo nisam znao za to, pošto sam ranije trenirao dosta tih nekih i karate i atletiku, onako, sasvim fino sam prolazio. I onda sam odjednom, pošto sam napravio pauzu, otišao na neku trku koju je prijatelj organizovao i sad trebamo te medalje da odnesemo. Ja vidim, on ima pun džak medalja, rekao, druže, šta će ti, imaš juniore, seniore i to i to. Kaže, pa to su učesničke. Da. Dobro, jeste to lepo, važno je učestvovati, ne pobediti. Moj sin je plivao i kad god dođe s takmičenja, ja ga pitam kako si prošao, on kaže, odlično, popravio sam vreme. Ja ne znam da li je on stigao poslednji, da li je peti, da on se borio protiv sebe. I to je možda najlepši način vid takmičenja, da se boriš protiv sebe, protiv sebe, nego za sebe, i da treba da svoje vreme popravljaš, svoj uspeh da popravljaš, ali to je jako retko. To je jako retko. Negovanje non-stop takmičarskog duha isto nije dobro. Kako kažem, preterivanje u svemu. Recimo u muzici, kreneš niža muzička škola. No, treba bude svi da sviramo i pevamo. A ne da ti favorizuješ decu koja samo idu na takmičenja muzička, a drugu decu ne favorizuješ jer oni nisu materijal za takmičenje. To je diskriminacija jedna strašna i to može da se dešava na akademiji. Znači, kad si ti već opredelio se ceo život da se baviš muzikom, e onda okej, ali ne možeš na nivou niže muzičke škole, ne možeš na nivou niže baletske škole da forsiraš to jedno, ti si beli laboda, ti si debela i ti ne možeš da igraš. To je strašno. Tako da taj takmičarski duh isto, opet se vraćamo na ono, sve čovek divno zamisli i sve zasere. Znači, to ti je, mora umerenost, moramo Aristotele da imamo, moramo da imamo tu jednu zlatnu sredinu, to su stari Grci, na tome počivala njihova civilizacija, bredan, i preveliko dobro nije dobro, pa to je prljave ruke Jean-Paul Sartre. Znači, đavo i gospod Bog. Znači, ti kad imaš apsolutno dobro, ono isto izaziva zlo. Ne može, mora da bude vaga, mora da bude bre razum, mora da bude jedan zdrav razum, može i ovo, ali ne samo ovo i ne samo ovo. Takođe ima i taj oblik evaluacije. Vi ste sad naveli primer svog sina. Istorijski je postojao jedan čovek koji se uvek borio samo protiv sebe i baš vremena, to je finski atletičar Paavo Nurmi. Aha. Koji je bio toliko bolji od ostalih tamo 1910. i 20. da nije imao konkurenciju. I kada bi trčao, trčao bih protiv svojih rekorda. Da. Takođe, tu je prednost što je atletika egzaktan sport, pa ako dođete prvi vredite, ako ne dođete niste toliko dobri. Da. Ali kako u nekim drugim oblastima gde čovek trči protiv svog vremena jer je daleko ispred svih, a samim tim što je ispred svih nema egzaktnog merila i onda ne može da bude ocenjen po validnim parametrima. Pa ja, kako da se izbori za svoje mesto? Pa ja znam jednu devojčicu sada u osnovnoj školi koja je odlična u svim predmetima i odmah su je proglasili štreberkom i ne podnose ni profesori ni đaci da ona sada namerno na testu zaokruži pogrešan odgovor da ne bi bila ocenjena kao štreber i ulizice. To je strašno, to je zločin. A to je opet dokaz da škola služi za prosek i da je jako teška za mnogo pametne, znači i za one koje sporije uče. Ja sam veliki protivnik ovih škola, zato što su to škole 19. veka koje su napravljene za kalupljenje, za proizvodnju određenih dobrih i poslušnih kadrova, a koje su, gde se svako ko nije na tom nivou proseka osjeća jako loše. A to ti sad, ti kažeš, u trčanju i atletici svuda imaš egzaktno, imaš i umetnosti nekim, kao što je muzika, egzaktno, ti kad pogrešiš notu, ti si ga pogrešio, mislim, to se čuje. Ne možeš ti da kažeš, to je to moja umetnička vizija, da ne sviram cis, nego sviram se. Tako da, ali u ostalim oblastima je to toliko proizvoljno, ovako može, ovako ne može. Imate primjera radi, znate to puno bolje od mene, u filmu, toliko filma koji su bili ispred svog vremena, da, pa nakon 50 godina dobiju kultni status. Da,
Da. I onda taj čovjek doslovno bude šikaniran tokom svoje da. Karijere ili mu se uskrati mogućnost da dalje radi, a onda ga prepoznaju neke generacije koje dolaze. Da, to je, toga imaš uvijek, kako ja kažem, umjetnosti. U pozorištu jedino ne, a reći ću ti zašto. Zato što je pozorište pred publikom. I tu ne možeš da propad, ne možeš da te otkriju za 100 godina. Znači, ili jesi ili nisi. Imaš instant jedan odgovor. Dok tamo gde nemaš direktan kontakt sa publikom, onda može da dođe do toga disfunkcije. Jeli, Bach je bio zaboravljen, pa su ga otkrili slučajno 200 godina kasnije. Jeli, Van Gogh nije prodao ni jednu sliku i tako dalje, i tako dalje. Ali u pozorištu ne bi pozorišta bilo, ne bi se prepisivalo još od antičkog doba, ti kada pobediš na takmičenju u Staroj Grčkoj, onda se taj tekst prepisuje i vežbaju na tome i tako nam ostao Eskil, Sofokle, Euripid. Bili su verovatno i drugi pisci. Moram vas ali pitati nisu, nešto, izvinite. Nisu, ajde kaj. Dobar je trenutak sad, pošto ste pomenuli Bach. Da birate, pošto znate kako je Bach otkriven, da su svi u tom periodu bili vegetarijanci, za Baha nikad niko ne bi znao. Bravo, zato što je koji bi bio vaš izbor, da. Ali bila bi možda hartija ta u koju bi uvijali ne meso, nego paprike. ne ide ti ta analogija, ali dobra ti je priča. Meni je za Baha divno, ja kada bi postao vremeplov, ja bi se vratila samo da vidim kako Bah gađa jednog dečaka koji falšira u njegovom horu perikom u crkvi. Znači, on je imao 14 rodeće. Tri sina veličanstvena kompozitora. I u toj porodici je bilo 4-5, on je popravljao i čembala i ovo. Oni su i pevali. Žena mu je bila operska pevačica. To oni su koncerte pravili u kući. Nije bilo ovoga. Svi imali apsolutan sluh. Ali ne zato što i taj apsolutan sluh je nestao vekovima jer je zamenila tehnologija. Mozart piše svome ocu, kaže, jutro sam završio komponovanje okteta koji traje 10 minuta, znaš ti koliko to stranica puta 8. I kaže, prepisivao sam to ručno, znači nema greške, puta 8 partitura, sam uradio to do ne znam 4 popodne. U 6 su došli muzičari i naravno čitaju s lista, prvi put vide. I toliko su korektno odsvirali, kad Mozart kaže korektno, znači su bili fenomenalni, da su ih zvali još na 3 mesta da odsviraju to veče. Danas taj oktet treba 4 meseca da spreme muzičari sa muzičkom akademijom. Šta hoću ti kažem? Da je tehnologija s jedne strane omogućila neki razvoj, ali s druge strane atrofiju zanata, atrofiju naših čula. Atrofirala je? Bez ozvučenja su bila pozorišta sa 50.000 gledalaca u Staroj Grčkoj i Rimu. Ti danas ne možeš bez ozvučenja da sviraš u ovoj prostoriji. Atrofirala je uz to i još jedna osobina ili karakteristika ljudi, pa bih volao sa tim i da završimo, a to je karakter. Ja ne znam puno o tom čovjeku, ne znam ni kako se zove, ali istorijska je priča da je Karađorđe imao jednog svog hajduka Harambašu, pa su onda njemu preko određenih ljudi pristupili turski poglavnici, poslali su jednog Srbina i on je rekao, u redu, hajde sad ti pređi na osmansku stranu, ponudit će ti se dosta dobri uslovi, a čovjek je odgovorio u jednoj rečenici, kaže, pa zar ta i paša ne zna da sam ja Karađorđe? I tu je sve završeno. Nisam znala da to. Čak i začuđen kako neko uopšte može pomisliti. Na pamet. Da. Pa danas preletača ima toliko da je to potpuno normalna stvar, pogotovo u politici, jel? Mislim, s jedne strane, to je politika turska bila, oni su uvijek nudili protivnicima da pređu na njihovu stranu. To je još od Sulejmana bilo, to im je bila, znaš da Turci nisu bili mnogo ljudni, oni kad su došli, oni su, nisu imali vojsku, oni su na taj način pridobijali harač, jeli, sa decom, pa ovo, pa ono, da bi opstali kao nacija, oni su bili malo ljudni, ali su imali to prebaci na svoju stranu. I možda su
Možda su bili tolerantni tada, apsolutno, nego, ne, ne, nego sada, čak i religijski, kad gledaš. Ali ono što kaže Jasen Karađorđe, da se to ne znači, on je definisan kao takav i ne može da odstupi od svojih normalno stvari. Ali već Miloš je bio druga priča. Miloš je bio diplomata i političar, umeo je da igra na obje strane. Karađorđe je stradao zato što je bio Karađorđe. Zašto ste vi više u životu? Ja nisam za kompromis, jer kompromis je loš za svakoga. Ne možeš ti, ja volim da spavam sa otvorenim prozorom, ti sa zatvorenim. Gde je tu kompromis? Šta, odškrinut? Nije to. Ili je otvoren, ili je zatvoren. Nema pritvoren. Rešenje je ja u jednoj sobi, tri u drugoj, recimo. Uvijek rešenje